poče zorom vedro i dan razvi svoje belo jedro. Al već veče evo pali svice, cijelom svetu sklapa trepavice. Lav ti reče, dobro večer, lav ti reče, dobro večer. Čuk, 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 slobodno, ja sam vuk. Imam huk kao vuk, imam struk kao vuk. Ja sam mračan kao ćuk, ja sam ljut kao luk. Opasan sam kao smuk i mada sam goloruk, kuda prođem vlada muk. Kad urliknem, strašan zvuk. Hoćete da čujete? Bolje nemojte, ružno ćete sanjati. Ja sam strah i trepet šume. Dajte mi zeca i ja ću vam uplašiti zeca. Može li to malo bez mene? Dajte mi lisicu, prepašću vam lisicu. Obiđite vi mene. Dajte mi lava i ja ću vam... Ko traži lava? Pardon, greška. Htedoh reći ne lava, nego mrava. Nemate mrava. Mrave ne držimo. Onda izminite na smetnji. Ja sam vuk. Opasan sam kao smuk. Kao dva smuka, kao 3 pume. Ja sam strah i trepet šume. Dajte mi, na primjer, medveda i ja ću samo za vašu zabavu tako urliknuti da će se medved slediti. Nemate medveda, šteta. A imamo medveda. Otkud vam medved? Nabavili smo. A gde vam je, moliću? A da, vi ste simpatični med, Da ako se jeste, ne ja sam varam. simpatičan med. Čestitam. A gde sam ono stao? Kod urlikanja. A da, želite urlikati? Molim, izvolite. A ne, ti to želiš mene da ublačiš. Ajde, urlikni, čekam. Odmah. Au. Prijavam. Uspavljuje me. Očaran sam. Glavno je da mušterije budu zadovoljni. Niko nema tako umilan zvuk. Laku noć. Želim vam vaš vuk. Au. I u sobi, Na belom jastuku i u šumi pokraj starog panja, svi pod obraz il šapu il ruku, došlo vreme da se lepo sanja. Laku noć